i to je trebao za godinu dana dok dok i sad ta civilna zaštita i to treba najprije prvo skenirati šta je taj, pa i kupiti ljudima kuće ili stanove, šta nije to onaj, nije ovdje toliki broj kao što smo doboj u tamo i gdje tamo je se gore bilo, ovo je odavde počelo. Počelo, ja mislim, imamo cirka jedno stotinja porodica koje treba zbiniti. To je 100 stanova, kad svi da izgledaju posto maraka, završimo to tada. Ovaj grad, svi da izgledaju posto maraka i završimo to. Neću da pričam o to. Staj, jednome, što nema para, nije to maraka. Kad ljudi hoće, znaš, pričaju. Među, a samo zmije u džepu. To su ti, što više pričaju, ja se gledim s ti ljudi. U ratu znam kako smo, znaš. Ja ništa ne pričam, samo radim, hajde, pričam. Šta je, može, može, jedu, što ne može, znaš, ono, kad kaže, a ne može, a odmah ga, to je tkivo, sa nju, s toga raka. Naravno, 20, ja ću u akciju, i sam se pravi nađe, kaže, onaj, kaj, ba, joj, jako ti, joj, ajde, no, tamo, odmakni, nemoj da budiš rano. To su ti koji pametuju, a ništa ne radi. I puno je društvo, društvo je malih, no, obojilo takvih ti. A demokratija mi je davno da mu selu da jedu govna. Mi smo bili ispomoć onim vatrogascima. Mrno kad smo zapali, ne smiješ, nema džavola. Kad ćete na doći u Dubrovnik? Doću. Oni drugi rade. Grijanje i ono. I Kočo, Kočić će onaj, futbaler, stari. Znamo mi sada, on je... Mi je bili radili, ja radio Vranicu, radio u Unijem mjestu. I svaki dan smo nagradili što on nosio one, a on već igrao u Gošku. Gošk i Jug. Te godine se spozionicuo. I onaj Mario Bonić. Bonić, jes. I ovaj, svaki dan radnom odijelu, a mi najveće izađemo na Korzo, on najpopularniji ovog rada ovaj. radi onaj, vari. A rekao ti skifel, kakav ti vari, te patak ti glupi, pravi igrač bio. Kaže da onda te... I ostao je Dubrovnik. Bio ta, on je bio taranat za reprezentacije. Tako, ne, ver, onaj, ver. Tako je, to je... I onoga, ja. I on je saradljaj, znači, ostao je na dole Dubrovniku, živi, jednoga ima dole i familiju.